Po novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti koji je stupio na snagu 11. aprila od 2020. godine domovi zdravlja opet se vraćaju u nadležnost vlade Republike Srbije. U skladu sa instrukcijama Ministarstva zdravlja, naša lokalna samuprava imala je obavezu da utvrdi bilans stanja u domu zdravlja Pirot. To je uradio interni revizor. Dom zdravlja ima neke nasleđene obaveze, obaveze prema radnicima koji su ranije otišli u penziju i njihovih doprinosa, pa je cifra od 6 miliona dinara ostala nerealizovana i dom zdravlja 6 miliona dinara ne može da prema nalazu internog revizora da plati dobavljačima. Tako da grad Pirot kao solidarni dužnik treba do juna meseca 2020. godine da opredeli domu zdravlja 6 miliona dinara kako bi svoje obaveze dom zdravlja mogao da plati. Kažem to da je to nula u odnosu na ono što imaju mnoge ustanove u Srbiji. Prema rečima doktora Radovana Ilića, direktora doma zdravlja u Pirotu, kod nas situacija nije toliko strašna jer su dugovanja u drugim gradovima i više stotina miliona dinara, pa se nada da će uz pomoć lokalne samouprave ovaj problem biti rešen. Mi smo imali niz sastanaka da bismo došli do ispravnog zaključka šta činiti. Lokalna samouprava je pozitivno raspoložena, svesna situacije, nove situacije u kojoj je ušao dom zdravlja i izvršit će naknadu ovih nedostajućih sredstava domu zdravlja. Opet moram da pomenem da taj nivo dugovanja nije veliki, on se kod nekih... U kojoj svoti se radi? Zaokružiću 2,5 miliona za lekove je taj dug. Dug koji se kod nekih ustanova meri i milijardama, u poređenju sa njima, ovo kod nas je ništa. Postavlja se pitanje šta novom reformom dobijaju građani, a šta zaposleni u domovima zdravlja. To će praksa pokazati. Ja ne vidim nikakve benefite, obzirom da se i do sada normativ po svim ovim osnovama posebno računao za svaku organizacionu celinu. Zagovara se kao najznačajniji benefit, osim te racionalizacije u kadrovima i u opremi, ta slobodna fluktuacija nedostajuće kadra iz jedne organizacijone jedinice u drugu. Međutim, mi smo već došli u tu fazu da nijedna organizacijona jedinica, bilo primarnog ili sekundarnog nivoa, ne može da se pohvali da u nekom segmentu ima viškove koje bi mogla da ustupi drugoj organizacijonoj jedinici. Tako da po meni ta opcija otpada. Apotekarska ustanova Pirot ostaje u nadležnosti lokalne samouprave. Revizori su utvrdili da je apotekarska ustanova uspešno poslovala bez ikakvih dugovanja.